U sali Kulturno-obrazovnog centra ŠID koncert je održao nacionalni ansambl narodnih pesama igara Srbije Kolo iz Beograda. Povod njihovog gostovanja u ŠID-u bio je 71. godišnjica od postojanja ansambla. Karte su sve bile rasprodate već nekoliko sati pre samog koncerta, a sala je bila premala da primi sve ljubitelje folklora. Za nas večerašnji koncert, kao i svaki koncert Nacionalnog ansambla Kolo, predstavlja pre svega veliko zadovoljstvo i vrlo je jedan trenutak kada mi sa ove strane, to je sa strane scene, imamo tu mogućnost da prenesemo svu našu radost i zadovoljstvo na publiku koja je te večeri, to jest ove večeri, došla da prisustvuje i da isprati naš izvođenje koncerta. Profesionalni igrači i pevači izveli su oko 10 koreografija. Publika imala priliku da vidi igre iz Banata, Južne Srbije, iz Crnorečja, ciganske i rumunske igre, a naravno i opšte poznato vlaško nadigravanje. A koliko je teško spremati se za koncerte, rekla nam je Danijela Bašić, profesionalni igrač i član 25 godina u ansamblu. To je već rutina za nas koji već dugo igramo u ansamblu. Tu je prosto, osim naše pripreme, pomažemo i mladim kadrovima da se oni osposobe, da jednog dana postanu isto kao i mi. Naš način pripreme za koncert nije samo šminka i garderoba, to jest nošnja, već i zagrevanje, priprema tela i tako dalje. Kažete mi, nastupali ste već pred šidskom publikom, imali ste prilike pre nekoliko godina da nastupate. Da. Poznata vam je šidska publika, pa šta očekujete večeras? Pa uglavnom smo igrali u vašoj sportskoj hali. Uvek je stvarno bilo prelepo, topli aplauzi, mi smo nekako navikli na šidsku publiku, na mnogo veći prostor, tako da se nadam da ćemo i ovaj manji prostor napuniti. Ovo je verovatno neka nova sala, pošto ovde nismo još uvek nastupali. Kada kažemo reč folklor, prva asocijacija nam je igra. Jeste, to je između ostalog tačno, ali to je mnogo širi pojam. Jedinstvena umetnost koja sa svojim autentičnim oblicima živi u narodu i živeće dokle god ima ko da poštuje, čuva, neguje i prenosi tradiciju i običaje.